Ej, žali, žali Bože. Ove moje, žali Bože. Osilio sam se i počeo sam da snimam spotove, zamislite. Vas dvoje trebate jedan duži odmor, nego... Niko činiš da sam možda živčana, da sam nervozna. Ne, uopće nisam, baš sam smiran. Samo sam ja uzbuđen. Ja imam veliku odgovornost. Sad udri na refren odmah. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio. Obično kamere dodaju 7, od 7 do 10. Naše dodaju 37. Tačno. Ma, Brandi, kad je beg bio ti? Nek se vidi raskoš, Brandi! Nek se vidi raskoš i veličina. Što li dođu? To može sad li dođu? Joj Bože. A nije, ovo nije radio Dejan. Jesi bio punoletan tada? Jesam. Pa navalite ljudi, onda šta čekate, 063 i ostali podaci. E onda, posle toga, pošto je videla da ništa nema od mene, da sam težak propalitet. Uvek su bile tu neke nepristane ponude, sad. I na neke pristane se, na neke ne zavise sad, jel tako? Sine, znaš, ekstra si fotograf, ali ovi spotovi ti ne idu baš nešto. Što me gledaš tako, što hoćeš od mene? Što me gledaš tako, kao da me žališ? Jer ako me žališ, što mene ostavi? Pa sam je rekao da se prodao. Ma nije se prodao. Da se prodao? Nisi. Pa prodao se. Nije se prodao. Pa koliko ti, ja ću više ovdje. Ajde, uradi sklek, ja se obesim. E, ajde, pa ne se obesiš pred nagradu i životu. Pusti ga, nek se obesi kao čovek. Čekaj, što bre, meni sa neke bezveze fotografije, a Luki se neke lepe. Pa ti si ove fotografije postavlja na Facebook profil. Ja pretpostavljam... Pa ja sam ti dao 500 eura da prikažeš meni u najboljem svetlu, a ne u najgorem. I da me neko pita za život moj, ja bi ga vrlo rado poklonio njoj.